Pa ja ovo sad što sam čuo, ostaje mi samo da sublimiram neke stvari. Da. Čuo sam vrlo interesantne, hajde kažemo, životne pomalo ispovesti u celoj priči. Šta hoću da kažem? Da bilo kakav životni izazov ne trpi supervizore. Da, to je to. Pod broj jedan. Bilo ko da je savjetovo bilo koga od nas šta treba da radi i da ne uradi, taj bi ostao u neku ruku uskraćen za ono što je radio. Prema tome bilo bi presmešno pričati o tome. Šta je izazov? Da li je adrenalinski tip, da li je ovakav, da li je onakav? Gospođa pomenula taj kamionski pristup koji je vrlo bitan u nekim životnim odrednicama. Ali na nesreću svi, ili na sreću svi ne čitaju to. Onda imate taj naglonsku potrebu. A događaju se. Dobro, nebitno je, mislim, to nisu svesni. Pošto tražimo imenitelj ovdje, šta je to? Ne. Ja sam razumio što ste htjeli da kažete, prošto sam i ja, verujte mi, kad je obožao ga. Šta sam htio da kažem? Znate šta, svi smo mi individue. I naši odabiri su drugačiji, a suština je ista. Mi jurimo neku vrstu uzbuđenja. Ma šta mi odabrali? Svi ljudi su izbuđeni. Čovjek se borio za svoje zdravlje. Ona se borila s karijerom. Vi ste se borili sa putovanjem. A što sam ja odabrao moje zanimanje? Pa, plašila me moja pokojna baba, valjda je to proizvod straha. To nije u kamenu pisao. A čime te plašila? Kaže, umrećeš ti od gladi i od nerada. A ja sam kazao, u kafani se ne umire od gladi. Malo ja karikiram to. A ko ti je ostao resim iz detinjstva pa te povuklo da ćeš se baviti gostiteljstvom? Ne znam, to sam otkrio, valjda sam ja jedini Srbin koji je uspeo na neki način da ubedi Amerikanca, a zna engleski, a učio ruski. Ti si spojivo, ne spojivo? Ne spojivo. Moj prvi posao u američkoj ambasadi, dok sam počeo da radim, bio je da budem vrata. I imao sam 4 reči. Ja sam svako večer učio po još 2 reči. Posle 3 mjeseca, znači, koliko mi je trebalo, ne znam, 8 godina postane menadžer. Jer možemo da ih volimo ili ne volimo, kod njih stvari imaju jednu vrstu postupnosti. Znači, kako to kažemo, ne može da bi nešto bilo vo, mora prvo bude tele, pa june, pa bi... Znači, biologija mora se ispoštuje. Tako u njihovoj hijerarhiji. To je bio za mene izazov. Pamtim jedan vic, ovdje svi pretpostavljam vladaju engleskim jezikom, mene pošalju da tražim ključeve. I ja zapišem na dlan, da ne zaboravim. Ovako na brzaka, ja dođem kod jedne babe i kažem, please give me kiss. Ona mučenica kaže, mnogo si mlad. Kaže, kiss, to je meni bilo isto. Tako da, u životu... A nisi rekao kako se završilo? Završilo se smijanje svih, osim sam ja bio začuđen. Pa šta, oči te rekao sa ovo, šta su mi poslali? Imao sam nekoga na vezi, nisi mi završilo.